kad smo se dotakli hakera i teorija zavere, ti si neko ko na internetu, da kažem, pa jedan od retkih Srba koji pozitivno zastupa stavove Bill Gatesa. I vidio sam da dobijaš dosta kritike zbog toga. A Bill Gates je nadaleko poznat kao satanista, čovjek koji hoće sve da nas vakciniše, hoće da ostavi zlatnu milijardu na planeti. Pa zašto ga ti braniš? Da li si ti deo te agende zlatne milijarde? Dobre, pa plaća me Bill redovno. Pa ne znam, znaš kako, ja se uvek vodim nekom logikom, znaš, tipa kao kad je bila ona priča da je zemlja ravna ploča, znaš. I kao, ajde kao da sednemo i zapravo da pričamo o tome, znači ne da se zezamo i to, nego, znaš, evo, kaži mi, zašto bi sad od tebe skrivala to i NASA i Rusija i ovi i oni, znaš, koja je poenta, šta ti možeš da dobiješ time da slažeš nekoga da zemlja nije okrugla nego ploča? Eto, samo mi to kaži i ja to uzet ću dalje da istražujem, da zapravo poverujem u to. Tako da isto mi tako i za Bill Gatesa, znaš, mislim, ja njega naravno volim zato što je, ložim se na tehnologiju. Ne možeš da voliš tehnologiju, a da bar ne poštuješ. Ne moraš da voliš Bill Gatesa, ali moraš da ga poštuješ. Zato što je u suštini PC on, da kažeš, pokrenuo, iako je to cela priča sa Steve Jobsom, Xeroxom i tako dalje. I znaš, onda jednostavno ja ga zbog toga poštujem. Onda gledaš neke stvari, ono koliko je dao donacija ovamo za Afriku i šta je sve radio i znaš, ono kao, ja nikada nisam vidio nešto konkretno da je on sad nekome naudio ili šta god, osim tih priča i onda zbog toga jednostavno ne mogu ni da ga pljujem, ono. Ali zar on nije najveći zastupnik vakcinacije i vakcina i on bi vakcinisao celu planetu? Pa da, ali opet mislim to je nešto što je dobro po meni, znaš, ono ja nisam protiv vakcina, mislim pa evo sada svi izbjegavaju ovu MMR vakcinu za decu i evo sada imamo epidemiju boginja, mislim, znaš, nešto što je trebalo da bude izbjegnuto odavno, mi sad imamo epidemiju toga zato što roditelji izbjegavaju MMR, tako da. Ili ima neka... Ja, evo sad mi baš, evo, zakazali smo, eto, baš da damo Lazi MMR, da ne bude da sam licimer, kao, znaš, kao, pričam da je dobro, a neću da dam svom detetu. Dobro. Javi kako je prošlo. Šta se desilo? Su mu pozelene oči.